Ćao ljudi i dobrodošli nazad na moj kanal. Za danas sam pripremila video o favoritima. Kao što ste mogli da primetite, prethodni video je bio o favoritima što se tiče šminke, a danas sam rešila da vam snimim favorite što se tiče kozmetike, dakle proizvode koje sam volila najviše da koristim u toku ove godine. Tako da, ako želite da vidite šta sve ima tu od proizvoda, nastavite da gledate. I da počet ćemo od proizvoda za usne, pošto njih ima najmanje što se tiče nege usana. I evo sad sam se setila da sam zaboravila neki peeling da spremim, ali ne mogu ni da se setim da li imam još uvek neki peeling ili sam zadnji put pravila šećera. Nije ni bitno, ostavit ću vam tu negde sliku šta sam najviše volila da koristim što se tiče peelinga. Što se tiče nege usana, volila sam da koristim dva proizvoda. I ovo je The Body Shop Pink Grapefruit Butter za usne. Nenad ga mrzi, prezire. Dakle, ja kad stavim on ovako, stvarno i gledam kao šta je to. Ali ja obožavam i miris. Inače, obožavam crveni grejfrut i volim cijeđeni i volim da ga jedem i ovo mi je predivno. Imala sam i kupku, međutim, ni kupka mu se nije sviđala, tako da sam, ono, bud zašto je potrošila, samo da je što presklonim, zato što svaki put kad uđu u kupatilo, jao, šta se ovo smrdi, a meni ovo fenomenalno miriše. I tako vam da neki onako nežan osjećaj na usnama, prelep je stvarno puter. Ja sam oduševljena, generalno cijela kolekcija ova od crvenog grejfruta mi se baš sviđa. Što se tiče ovog NYX-ovog All Over Balma, ovo ne postoji više, ne proizvodi se. Znači, ovo je meni neka zaliha od pre 100 godina i ima ga još. Dakle, bukvalno ga koristim konstantno i to je ono što mi toliko lepo nahrani usne, pogotovo kad je hladno napolju. Zaista sam oduševljena ovim proizvodom i volim da ga koristim, pogotovo kad se šminkam. Dok se šminkam, stojim i na usnama i posle toga stavim Matte Carmine i bude mi zaista super. Što se tiče parfema, ovdje imam ovaj Narciso. Njega sam dobila za rođendan od Nenada i naručila sam Nenadu novi da mi kupi za rođendan također. Narciso ima ga bukvalno još ovolicko, jako malo, potrošila sam ga. Obožavala sam da ga koristim, ne znam što da kažem za njega, onako je specifičan. Malo ima neku mušku notu, nije onako, da kažete baš kad ga pomirišete kao ženski parfem, nego onako kao unisex neki parfem, tako neki fazon, miriše prelepo. Zaista mi je dosta ljudi reklo kao šta ti to miriše, stvarno je fenomenalan i sljedeći će također biti Narciso, tako da naručila sam Nenadu da mi kupi. E, što se tiče kose, za kosu imam da vam pokažem samo jedan proizvod, a ostavit ću vam sliku za neki sljedeći koji je, nažalost, stradao kada mi je stradao auto i zaboravila sam opet da ga kupim, tako da to ću da vam ostavim sliku, ali pričat ćemo. 6-1 Balayne šampon za suvo pranje kose. Obožavam. Dakle, ne znam koji mi je ovo po redu da sam potrošila, ovo je prazan, moram da se vratim posle do DM-a da kupim novi. Bila sam pre neki dan, ali sam zaboravila. Zaista fantastično mi riše, fantastično mi osveži kosu i to je onaj osjećaj koji ja obožavam, onako kad hladno, sveže, takav osjećaj na kosi imate. Prelep je, ja ga nešto ne koristim da bi produžavala pranje, ali volim taj osjećaj svežine koje mi daje. Najviše mrzim kad se isfeniram i odem u zadimljenu prostoriju i onda mi se kosa toliko usmrdi, ne mogu da je smislim, a sad sam se i ošišala baš dosta, tako da i sad će mi biti laganije za funkcionisanje. Tako da moram da kupim ovaj šampon, zaista sve preporuke za njega, fenomenalan je, obožavam da ga koristim, tako da sve preporuke. E sad, imala sam taj neki proizvod od Balea, tu ću negdje sliku da vam ostavim. To je proizvod koji štiti kosu od toplote. Ujedno vam daje neki tako spektakularan, ja volim tako da kažem, spektakularan sjaj kosi. Dakle, svaki put, to jest dosta ljudi me je pitalo kao šta se to stavila na kosu, fenomenalno ti sija, to je taj proizvod. Kupila sam ga u DM-u i kupila sam ga fazon za 199 dinara tad kad je bio na akciji, ne znam koliko sad košta. I ne znam generalno koja mu je regularna cena, tako da ja pamtim tu cenu od 199 dinara. Proizvod je fenomenalan, em što miriše fenomenalno, em što kosu raščešljete baš super, ja sam ga stavljala na mokru kosu.
ne ispira se, štiti vam kosu od toplote, tako da meni je taj proizvod bio fenomenalan. Pokažem mleko za telo, koje sam toliko iskritovala, zato što mi je bilo pregusto kada sam ga prvi put probala. Međutim, ja toliko imam suvu kožu od kolena na dole, da mi jedino ovaj proizvod pomaže onako u potpunosti da ishidriram taj deo. Doduše, pomagalo mi je i od dva u kozmetike, onaj krem, losion u teglici, dva mirisa neka, fazon vanila i papaja. To mi je onako isto baš pomagalo, ali ovaj proizvod koristim u poslednjih 7 do 8 meseci. Zaista sam oduševljena, lepo mi hidrira, svaka čast. I još jedan proizvod što se tiče tela, ostalo je sve za lice, verovali ili ne, jeste Victoria's Secret Amber Romance. Ovo je, čini mi se, prvi Victoria's Secret da sam ga ja potpunosti potrošila. Miriše fenomenalno. Ja generalno volim te note Victorine koje imaju u sebi vanilu, amber i tako te neke notice. Da mi ta neka podnota bude tu, ta, i ti mi najviše odgovaraju. Imam recimo neka dva koje su mi onako ništa spec. Mirišu oni lepo, ali ja kad ih stavim na telo, onako ništa spec. Tako da vanila i amber, to su te neke koje mi odgovaraju note najviše. Tako kija od svih ovih mirisa. Imam strašno osjetljivu sluzokošu u nosu i čim osetim neki miris da je malo jači, ja sam gotova. Maska. Maska godine, maska života. Balea Beauty Effect, kupujem je konstantno. Nemam više ni jednu, danas sam stavljala neku onu roze koja je lifting... Nije lifting, kako se zove? Nije ni bitno, ostavit ću vam sliku tu, ona mi je isto jako dobra, ali ovo mi je maska života. Također, uz masku života idu i ampule života. Ovo su ampule za lifting efekat. To vam je trenutni lifting efekat koji imate neko vreme na licu. Imate 7 komada unutra i mogu da se koriste tako što stavljate svako večer po jednu. A možete da koristite pre nekog događaja, ja tako volim. Stavim pre nekog događaja, posle toga stašminkam, izgledam zategnuto. Tako da, lifting cure, odličan proizvod. Stali smo kod... ne. Stali smo kod ove anti-akne umivalice, sva je musava zato što je iz tuša. Ovo je fenomenalan proizvod. Meni ovo toliko pomaže što se tiče bubuljica, a već je gotovo. I jedina stvar koja se meni ne sviđa tu je da čini mi se nema da se kupi zasebno, nego morate da kupite ceo komplet. Jeste ceo komplet fenomenalan, ali ja ne mogu ceo komplet da potrošim. Ovu umivalicu sam, eto, skoro potrošila, bukvalno mi je pri kraju. Obožavam da je koristim. I uz nju također volim da koristim i ovu kremu, ona mi je također pri kraju. U stvari onako, ima je, ali umivalica kao umivalica, fenomenalan proizvod. I ako imate problem sa ubuljivicama, obavezno kupite taj trio. Njega imate u DM-u Liliju i čini mi se da mu je cena oko 3000 dinara, tako da je za ceo set to baš onako lepa cena. Što se tiče još jedne umivalice, imam ovu miksinu Sensitive Skin Gentle Purifying Gel. Bukvalno je gotova, imam jednu novu, tako da ću nju sada nastaviti da koristim. Bukvalno možda imam ovdje za još dva korišćenja. Također, gel onako koji lepo peni i onako vam lepo ostavi čistu kožu, meni se jako sviđa zato što mi tako... Nekako ostavlja ni škripavi osjećaj na koži, ja to volim. Koristim ga u kombinaciji sa Perla Pure četkom i ne znam zašto nisam donela da je pokažem. Tu ću da ostavim sliku. Koristim je ne svakodnevno, ali svako drugo, treće veče volim da je koristim. Što se tiče kremice, kremicu koju obožavam da koristim u posljednjih ne znam ja koliko, jeste ova Kiehl's-ova Ultra Facial Cream. Zaista je prelepa jedna lagana dnevna krema. Miriše onako blago, nežno. Koža bude fenomenalna u smislu da vam je dosta hidrirana. Jako mi se sviđa ova krema. I, dakle, favorit mi je duže vreme. I ono što sam ja volila da kapnem u ovu kremicu jeste ovaj tint od Sundance-a. Dakle, ovo su kapi za potamnjivanje lica. Bukvalno jednu kap sam stavljala, jako je dobar proizvod. S obzirom koliko ovo je hype bio, čini mi se, prošle zime, hype za ovim proizvodom, nigde nisam mogla da ga pronađem i letos sam uletela u DM i ovako sam se slučajno okrenula. Bili su proizvodi za sunčanje, nekoga je slučajno tu stavio,
Ja sam ovako pogledala i rekao sam daj! I tog trenutka sam ga kupila i to je to. Tako da, jedva sam ga našla i eto, još neko vrijeme će mi trajati, bukvalno do ovdje sam ga potrošila, jako se malo stavlja. Što se tiče kreme koju sam koristila za okoločno područje i oko usana, također iz Beauty Effect linije kao i onda proizvoda. Onako lepo vam zagladi, mnogo mi se sviđa. Koristila sam ga, ovdje piše treba i ujutru i uveče, ja sam ga koristila recimo jednom dnevno. Jako mi se sviđa. Nemam sad neki ono da padnem u nesvest osjećaj, ali onako lepo vas hidrira i zategne, kao da je 2-1 fazon. Tako da to mi se baš svidjelo i zato sam najviše volila da ga koristim. Što se tiče osvježavanja, Aven termalna voda. Meni je ova termalna voda najbolja, potrošila sam 10 onih malih, ovu veliku tu čuvam kod kuće, pa eto. Pre šminkanja, uveče kad se umijem, skinem šminku, sve volim da prsnem. Jako mi je onako ljubljen ovaj proizvod, baš volim da ga koristim. Ovdje ima 300 ml, ne znam koliko košta ovaj u slobodnoj prodaji. Ne znam i da li ga ima ovako u ovoj veličini u slobodnoj prodaji. Možda i nema. Ja sam ga dobila za aprilski Fashion Week, ako nešto. Posle toga sam dobila sve one male i njih sam iskoristila. Ovdje mi je ostalo možda još ovoliko. I posljednja stvar, MAC Fix Plus. Bukvalno neprevaziđen. Nakon šminkanja, pre šminkanja, volim ovaj od kokosa. Konstantno manje upakovanje, ne znam iz kog razloga. Sviđao mi se i onaj mat, sviđao mi se i onaj koji sam imala Cherry Blossom. Proizvod je bukvalno fenomenalan, tako da ne znam šta bih vam rekla, a da već ne znate ovom proizvodu, bukvalno svi živi ga hvale. Ja sam ovaj kupila prošle nedelje, ne znam koji mi je to ove godine, 10. 15. po redu, tako da zaista je odličan proizvod. Dakle, to su bili ti proizvodi koje sam ja obožavala da koristim. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Kliknite like i obavezno zvonce i subscribe kako biste bili u toku kada izbacim neki novi video. Ako imate neke utiske o ovim proizvodima ili ste koristili, bacite dole neki komentar. Ljubim vas puno i vidimo se naravno u sljedećem videu. Ćao!